lá e mexe. Labje spavao ispod jednog velikog drveta. Došao je jedan mali miš. Miš je pomislio, lijepo mjesto za spavanje. Legao je na lavovu glavu. Miš je zaspao. Lav se probudio. Šta je na mojoj glavi? Pitao se. Bio je strašno ljut. Nešto ga je probudilo. Pa to je miš. Uhvatio je miša u svoju šapu. Pitao je, šta radiš na mojoj glavi? Poješću te, mišiću, u jednom zalogaju. Miš se strašno uplašio. Nemoj me pojesti, veliki lave. Ja ću se tebi odužiti za tvoju dobrotu. Lav je rekao, kako ćeš se ti tako mali odužiti meni, velikom lavu? Pustit ću te jer si me dobro nasmijao. Miš je brzo pobjegao. Jednog dana lovci su uhvatili lava. Konopcem su zavezali lava za jedno drvo. Lav je vikao. U pomoć! U pomoć! Došao je slon. Pokušao je pomoći lavu, ali nije uspio. Rekao je, žao mi je, kralju svih životinja. Ne mogu ti pomoći. Lav je ponovo vikao. U pomoć! U pomoć! Miš je čuo lavovo dozivanje pomoć. Razmišljao je, moram vidjeti šta se dešava. Miš je vidio lava zavezanog za drvo. Rekao je, kralju životinja, ja ću tebi pomoći. Lav je pomislio, kako ćeš ti tako malen meni pomoći? Miš je grickao konopac. Bio je uporan. Grickao je i grickao.
Uspio je. Oslobodio je lava. Miš je rekao lavu. Obećao sam ti da ću ti se odužiti. Bio si u pravu. Puno ti hvala, rekao je lav. U buduće možeš slobodno spavati na mojoj glavi.